Kde Juka fan? Pa da, imam u kafiću Sinajnac. Modus, Majestic. Majestic mi poznato nešto. New York. Ima da se smemo jebati. Ne znam. Malina, malina. U nedrima mesto, joj, kad bih hteo da menjamo mesto. Znaš onaj vic, jel, šta si ti po nacionalnosti? Ja sam narkoman. Dedi, mi ispričaj. Znaš u čemu je razlika između slike i zida? Pa slika je zakačena, ti si otkačena. Ajde, s nekim iz divno mora. Kaže, došla žena kod doktora, kod ginekologa. Kaže, joj, doktore, imam ja problem jedan veliki. Ja kad imam seks sa muža, on je ovoliki. A kad ga izvadi, on je ovoliki. Joj, Bože, Dim, najde priče neke viceve sad. Šta peva Miki Saški? Oboje smo tvrdoglavi, kako ćemo ljubavi? To treba da ispričam za stolom, molim. Pa pričala sam, pa ja sam pobedila za viceve. Znam da si pobedila, jebote, tad sam bila tu. Ispričaš koji? A, Janjoš i Ana. Ja sam, ne, oženjen sam kao momak živim.